mi smo se svi kolektivno zaboravili tokom leta, a veoma je važno, znači, pošto se redovno kreće u školu i pošto se kreće u normalnom režimu, znači celo odeljenje, nastava pre podne, popodne, ispoštovati bar ove mere. To što vi kažete, kad se ulazi, normalno kad oni ulaze, razgovaraju međusobno, blizu su, ne drže distancu, onda je negde poželjno da stave masku. Kada budu seli, kada ćute, kada prate gradivo, jel tako, ne govore, onda nema raspršivanja onih kapljica, onda su bez maske. Odluke su takve, tako da u principu mislim da moramo da budemo vrlo oprezni, da poštujemo epidemiološke mere. Kolektivi su mesta gde se sve respiratorne infekcije vrlo brzo šire, pogotovo ovaj delta soj koji je mnogo zarazniji od onih sojeva sa kojima smo se susretali do sada i treba biti oprezan. Tako da ja mislim da treba insistirati i u školama, u kolektivima na poštovanju ovih mera. Zbog toga je to tako. Prosto je to jedna od mera preventive i ja se slažem sa tim kao lekar.